Dobro jutro, poštovani gledalci. Kao što sam rekla, jutro kišovito i pravo vreme da se svrati u jedan dobar kafić gde ćete dobiti jednu izuzetnu uslugu. A kažem izuzetnu zato što je to kafić Zvuk srca koji se nalazi u ulici Žarka Zrenjanina broj 4 i koji je poseban u smislu da tamo rade osobe koje imaju određene poteškoće. Nešto oni tamo rade, tamo vas oni dočekaju sa osmehom, raširenih ruku, srećni što ste došli i žele da vas ugoste. E, ja isto tako želim da ugostim moje goste ovoga jutra, da im poželim dobro jutro. Lazar i Verica Sretenović. Dobro jutro. Lazara, odmah da pitam, pošto on već radi od petka u kafiću, ili si se umorio? Pa nisam se ja umorio. Prosto, mislim, ja volim da radim. Ali... Radio si 4 sata, jel da? Da, 4 sata sam radio. Sviđa mi se, baš je lepo. Jeste, prostor je divan. Prostor je divan, baš je... Odlično, mislim. Kaži mi, ali ti je bilo teško da naučiš tamo da se kuva i ta ekspres kafa i šta sve tamo još ima, pa ceđeno voće, pa ima tamo, nije to onako samo obično. Da malo rukuješ tim aparatima, kako ti je to bilo? Ja u početku nisam znao ni šta je aparat. Dobro. Prosto, to je novo. Nemamo mi to svi kod kuće. Znam. To mi je nešto novo i prosto... Voleo bi da naučim još nešto novo. Mislim, eto sad i konobarišem. A može neko kuvanje nešto, bi ti se dopao? Pa vidjet ćemo, biće i kuvanja, pa ćemo da vidimo. Pa baš lepo. Evo, Verice, da negde za one koji nisu čuli da kažemo da obavezno svrate i da dođu, zato što zahvaljujući ljudima koji budu dolazili, ono što je drugačije od drugih kafića jeste da nije obavezno plaćanje, nema cenovnika, ali prosto podrazumeva se da neku sumu ostavite. Jer ta suma će u stvari značiti i njihov opstanak. Koliko njima znači što su oni prepoznati, što su oni važni u smislu da imaju obavezu, da mogu da rade? Pa njima je to najbitnije. Ja sam se... prijatno iznenadila. Znači, mi već više od mesec dana imamo obuku. To je bilo zatvorenog tipa. Koliko oni mogu? Znači, ja su tu decu, ja nisam znala ni koliko moje dete može. Jer ovo je nešto novo, nešto izazovno i oni su zaista sjajni. E sad, kada smo počeli, kada smo otvarili, sad se pojavila malo trema. Ipak su to novi ljudi, ali... I bila je gužva. Jeste, bila je gužva. I hvala Bogu, i petak i subota su nam bili posećeni. I moram da se zahvalim građanima, što pogotovo mlađe generacije, što dolaze sa svojom decom. Znači, dovode svoju decu i žele da upoznaju Lazu i njegove drugare. I posebno sam se iznenadila, dečak koji je bio u petak sa roditeljima, u subotu ujutru je došao, doveo je svog drugara, oni su poneli neke svoje kartice, poručili po toplu čokoladu i oni su sat i po vremena uživali u prostoru, što je nama zaista bitno da ljudi prepoznaju da je nama to važno da oni budu tu. I da smo mi tu zbog njih i oni zbog nas. Vi ste tu da ih negde podržavate jer oni ne mogu da budu sami tamo. Za sada njih 10 rade, ali i drugi imaju mogućnost da dolaze iz udruženja, bilo kojih. Pa, kako vam kažem, ne možemo jednostavno danas da nam se priključi neko. Ipak mora da prođe neku obuku da bi se uključio, jer mnogo je tu novih stvari koje treba oni da počnu da rade. Tako da ostaje otvoreno još uvek, pogotovo nadamo se da će to da se razradi, da ćemo imati potrebe za novim mladim ljudima da nam se priključe. Koliko je sad i njemu teško palo? To je 4 sata, znači... da se skuva kafa, da se napravi sok, da se usluže, evo vidim u kadru, da se usluže ti ljudi. Znači, to je nešto što on, pretpostavljam, ne radi kod kući. Da, to je nešto sasvim novo, a zato je izazovno. Izazov. Kako da kažem, to je nešto novo. Kafić kao kafić služi, eto, za nas i drago mi je što je tako.
prosto, kažem, to je novo i još se nije, kako da kažem... Pa nije se to razradilo. Razradilo, da. Uh-huh. Još nije to razradilo. Na putu smo ka tome i vidjet ćemo. Ako Bog da i... Biće dobro. Biće dobro, nadam se. Verice, kad je bilo otvaranje, grad je omogućio prostor, dao je praktično prostor. NLB banka komercijalna je izdvojila sredstva. Stvarno, mislim, to su sve lepi gestovi, ali mene ste vi dirnuli najviše kao roditelj. Sve ovo materijalno, ako mogu da kažem, vi jedini znate kako je nositi se sa problemom i kako je izvesti dete koje je drugačije na put. Koliko je tu trebalo, pre svega, snage da njega, koji je, čini mi se, baš onako samostalan. Mi Lazara znamo i kad je dobio novembarsku nagradu grada Pančeva i kada je igra u pozorišne predstavi. Znači, on je se uklopio, ali to je sigurno i vaša zasluga. Pa jeste, da vam kažem, najveći problem po meni je da čovjek, kada se već rodi dete sa bilo kakvim problemom, da to prihvati. I da prihvati njega tako kako jeste. Znači, da stavi svoje želje sa strane, šta bi ja želela od mog deteta i da pratiš njegove kapacitete i njegove želje. I znači ja sam to negdje uspjela da prevaziđem sama sa sobom i rekla sam šta sad ja da radim, tako je kako je, neće biti doktor, neće da, biti ovo. Ali da ga osposobite maksimum. Ali on će biti srećno dete. I odlučila sam znači, da ga pratim u tim svojim nekim njegovim željama, potrebama i najbitnije da je on srećan. On je srećan i on je zadovoljan. To je najvažnije. I onda ste naravno i vi zadovoljni. Jeste. I ovom prilikom da pozovemo sugrađane, da kažemo radno vreme, rekli smo Žarka Zrenjanina broj 4, odmah na početku, tu malte ne u centru grada. Kakvo je radno vreme, kad mogu da dođu i... Pa radno vreme je svakog radnog dana, sem nedelje, nedeljom ne radimo, odmaramo kolektivno, od 9 do 21 čas. Znači, dobrodošli su nam svi gosti, a žela bih da kažem, znači, pored ovih redovnih poseta, možemo da ustupimo prostor i za neke vaše privatne sedeljke, zabave, sastanke ili već, tako da izvolite, dođite, mi vas čekamo. Znači, neko ko želi neko druženje, to može da se najavi. Da, to je sve u cilju da bi se ostvarila sredstva i da bi to moglo da opstane. Evo, čuli smo sad je Lazar i njegovih 10 drugara, da kažemo i drugarica. Ima još sigurno dece koja su sposobna, a koja bi želela da rade. Koji je put i način? Pa znači, neka nam se obrate. Mi se nadamo, kafić je tu i kafić postoji i oni će svi raditi u kafiću, ali znači moram da istaknem da je njima i naporno stajanje. Iako je za sada 4 sata, oni su uglavnom u dosadašnjim radnim centrima bili vezani za sedenje, pravljanje nekih radova. Znači, sam posao je drugačiji, izazovniji i naporniji. Znači, i nadamo se da će uskoro početi i naš radni centar u pozadini da radi, tako da će imati prostore, imati potrebe za još nove dece koja bi radila. Rekli ste radni centar. Mi kad smo došli, mi smo videli štampanje majica, videli smo šolje neke, videli smo tašne, ali to je ipak proizvod kafića iz Beograda, ako jeste, tako mogu da kažem. Iz Beograda, da. A šta planirano je da vi pravite nešto drugo i to će biti prodajno? Pa, cijela zamisao Zvuci srca je zamišljena tako. Postoje Zvuci srca u Beogradu, Subotici i Pančevu. I znači, zamišljeno je da se ne ponavljamo sa radovima, nego da radimo jedni za druge. Znači, Zvuci srca Beograd pravi cegire, majice, šolje. Subotica je pravila dekoraciju, čuvarku će od sapuna neke svoje abažure, promenit će nešto, dodaće šećer, med, pakovaće. A mi još razmišljamo šta je to najbolje što bi mi radili da bi mogli jedni drugima da plasiramo proizvode. U stvari svi da radimo jedni za druge. Ono što ima u Beogradu bit će kod mene i u Subotici, što imam ja bit ću u Beogradu i Subotici. Da se razmenite. Da se razmenimo, jednostavno da razvijamo tržište jednim drugima. Ja moram da zamolim Lazara, mnogi znaju, ali ima i oni koji ne znaju, da je on
se bavi i pozorištem i da je on dobio novembarsku nagradu. To bilo pretprošle godine. Kad je to bilo? 22. Ove, i da on piše i poeziju, pa bih ga ja zamolila da nam pročita jednu pesmu, evo da gledaoci čuju. Hvala. Noć. Kad prođe dan i padne noć, ja mesec zovem u pomoć da osvetli staze do kuće, drage moje. Ona kraj prozora stoji i minute broji da se mesec na nebu stvori i put do njene kuće meni otvori. Društvo mi zvezde prave u letnjoj noći dok tražim put kojim ću do drage moje poći. Bravo, divno je. Ove, i onda možda da pomenemo i to, znači zavisno i od tog, jer nekako kako god koliko je značajno da oni rade, koliko je značajno da se oni druže, da oni budu uključeni u društvo, na kraju da ih i sugrađeni upoznaju. Ovo su deca koja žive u svojim porodicama, ali tako? Jeste, ovo su deca koja žive u svojim porodicama, ovaj, koja jednostavno posle... Svi su već uključeni u neki radni centar, ali je problem u tome što oni u tim svojim radnim centrima budu isto po 4 sata i kad dođu kući njima je dan završen. Da. Znači, jednostavno ovakav prostor je potreban i njima. Ovako i oni mogu, kad završe svoje aktivnosti, da dođu u kafić da, sa nekim svojim drugom. Imaju svoje društvo, znači ne mora da bude ostatak dana sam kod kuće, nego može da dođe, da ne mora da radi, ali može da sedne, popije kafu, da uživa i da se druži sa nekim svojim drugom, da se druži sa nekim sugrađaninom, da uopšte, znači, ne budu usamljeni. Cela priča je u tome da oni ne budu sami. Da li će oni dobijati neku nadoknadu za to što rade, s obzirom da svako ko radi voli da dobije neku paricu? Jeste. Znači, postoji problem, evo konkretno, Vlaza je jako završio redovnu školu i osnovnu i srednju. Kada smo se prijavili u službi za zapošljavanje, on je proglašen kao radno nesposoban. Znači, i Laza nema pravo da zasnuje radni odnos, znači njemu je zapečaćena sudbina. Ali on može da bude na radnoj terapiji. Aha. I on se tako vodi. Tako da imat ćemo mlade koji će biti zaposleni, to su invalidi prve kategorije, invalidi druge godine, koji znači, biće zaposleni, koji će za svoj rad primati nadoknadu, znači onoliko koliko to zakon nalaže, a biće i ovakvi kao Laza koji će biti tu na radnoj terapiji za koje ćemo vidjeti vjerovatno na neki način da bar nešto... Da, lepo bi bilo da bude džeparac neki džeparac, koji jeste. Bi ga stimulisao jeste. Da on i dalje radi. Da. Je li tako? Neki džeparac. Šta bi bilo sad prvo što bi kupio eventualno od nekog džeparca? Pa prvo što bi mogu da kupim... skromno što nešto. Bi mogu, tako je, skromno nešto. Jako je teško, mislim, stajati toliko dugo i konobarisati da prosto ni meni nije lako. Naravno, pa nekom, da. A svakome da bude još teže, to zaista ne može tako. A šta bi kupio? Neke udobne patike, nešto drugo. Kupio bi, naravno, eto, voleo bi da imam prvo neku drugaricu. Pa ima tamo drugarica. A ima tamo drugarica. Ja bih rekla, videla sam nekoliko. Trebao bi da nađem neku simpaticu. Pa i ova pesma ima poruku, Lazare. Jeste, ova pesma ima ili je to neka bila simpatija? Ja moram samo da kažem ovako, kad ste pitali Lazo što bi kupio, pošto on malo ne može baš da se snađe, ali kod kuće, ono kad razgovaram, on kaže... E, kad budem primio platu, prvo što ću da uradim, ovu tvoju kuhinju ću da promenim. Ja kažem, a što tebi smeta moja kuhinja? Pa kad nađem devojku da se ne gura tu njoj. Znači veću, Lazare.
To, mislim, tako mi pričamo. Pa dobro, ali naravno. To nije istina. Kuhinja kao kuhinja, tu ne možemo ništa da menjamo kakva je, takva je. Znači, ulepšajte tu kuhinju, malo da, i se povucite iz kuhinje. Da. Ja kažem, nećemo da povećam u supiću, ja rado da. Nekom kuhinju. I evo, nekako ćemo ovako završiti još jednom samo pitam Lazar, su svi bili ljubazni koji su došli? Jesu. Ili jesu? Jesu. Šta kažu kad dođu? Pa vidim da su onako, kako da kažem, uzbuđeni. I oni su, pa i ti si bio uzbuđen. Pa ja sam bio uzbuđen dok nisam znao o čemu se radi tu. Ipak je to nešto što je dar od Boga i da se zahvalim mami i Goranu i Tanji što su mi stvarno... To su svi koji učestvuju. To je moj san koji mi je... prosto dao tako nešto i... I super. I super, super, ja sam zadovoljan. Ti ideš i danas na posao? Danas ne idem u centar, a idem u kafić kod mame, jer ne mogu da se uklopim, ne mogu... Viš kako si sad zauzet, Lazare? I obaveza dosta super. I ovako i onako, ali inače ne mogu da postignem. I onda sam odlučio... Centar ostavim sa strane, ipak sad je kafić. U kafić, da bi mogao da vidim kako će to da se... Da se malo uhodaš bolje, tako ja? Tako je, da se uhodam i da vidim u čemu se radi. Hvala vam još jednom što ste došli i što smo negde sugrađanima predstavili. Vi ste rekli jednu rečenicu da vaši prijatelji su čuli za kafić u Beogradu, ali evo mi sad imamo kafić Zvuk srca u Pančevu. Pa mogu da dođu. Hvala još jednom. Želim vam da se ti, Lazar, uhoda što bolje i tvoji drugari i da to zaživi stvarno, da jednostavno uvek imate mogućnost da on radi onako baš punom parom. Hvala lepo.